Dobrodošli u Đardin muzeja i galerije Tivat. Večeras ćemo u pozornici snova prikazati Rastislavina knjiga Rastislave Šejić Dignuto sidro. Pa znate, kada kao beba dođete u Krtole, pa se spustite na Bjerova, pa se okupate u Krtolskom moru, onda se kupate stalno, dolazite tu. Ona je, znači, sastavni deo mojih i njenih snova o Krtolima i o pozornici snova. Pre nego što ćemo razgovarati o toj knjizi, pogledat ćemo film u produkciji Šta hoćeš, koji govori o knjizi Dignuto sidro. Kad sam vidio taj roman, kad sam nešto tu kao krenuo da čitam i to sve, odjednom sam vidio konstrukciju romana. Mene je nevjerovatno kao zbunila konstrukcija romana u kome sam prepoznao svoje slike. U kom smislu? Znači, gomila nekih slika malih čine jednu veliku sliku, u ramu jednom i ovom drugom, a sve to zajednički pravi sliku. Znači, ja sam to nešto kao radio četkicama, bojicama, rukom, ti si to pisala rečima. Da li je to baš tako i zašto je tako? I šta je to? Zašto je to tako i šta to tebi znači? Jako mi se sviđa pitanje, odgovorit ću. Samo bih htjela prvo da kažem jednu stvar. Prvo, dobroveče, hvala vam svima što ste došli. Veliko mi je zadovoljstvo što sam u Tivtu. Htjela bih da zahvalim svim dobronamernim ljudima koji su učestvovali u filmu. Hvala vam svima. Prva stvar jeste da tvoje slike su meni uvek stvarno bile inspirativne. Ne vezano sad za sam roman, ali jeste. Zato što slika u slici, okvir u okviru, znači to je toliko genijalna ideja da je to, zato što ti ceo svet možeš da staviš tako. Sve ima neki veliki okvir, ima jedan mali i gomila malih okvira i tako da svaka priča može stati u to. A meni se inače dopada taj kolažni sistem razmišljanja, jer ceo život i sve što nas okružuje je jako kompleksno i jako je teško. Pa sad kad ga mi malo izdelimo i kada ga malo i segmentišemo, možemo lakše da sve to i opišemo i da shvatimo. Jer kad razmišljamo iz delova, onda nam se stvori slika celine. Da. A da li su te slike koje sad mogu da imaju neke ramove, kitnjaste, u stvari te ramove iz građanskih kuća? Da li je nestanak građanskog društva, pad građanskog društva, tebe, što bi rekli, ponukao da ti sad se baviš građanskim društvom na jedan, da li je to neka, ne mogu da kažem, žal za građanskim društvom? Zašto građansko društvo? Zato što ono je tu prisutno. Prisutno je sve vreme, znači bilo gde krenemo, evo sad ovde u samom Tivtu, nama je neprestano prisutno to što je bio deo prošlosti iz koje se izašlo. I onda zbog toga, znači sve nam je tu, a opet s druge strane nedostatak kontinuiteta je poguban i tužan je, zato što ono što sam pričala u filmu, znači krenuli smo negde, zaustavljeni smo i pitanje je kud bismo otišli, gde bismo bili kao društvo da nismo to uradili. U tom smislu jeste žal, a sve ono što jeste deo građanske kulture jeste ono što nam je lepo. Kad idemo u pozorište, to je slika, nekako to jeste baza jeste građansko društvo. Da, u stvari ti sad, ako sam dobro razumeo, to je, nedostaju slike iz tih ramova, su neko izvuku u nekom trenutku stare slike, složio ih, nije uspio da ih sačuva i sada imamo veoma veliki problema da mi izmislimo stare slike i da ponovo uspostavimo vezu sa
nekom prošlošću. Da. To je u stvari to. To je to, da, to je to, da, slikovito rečeno, da, to je to, neko izvadio slike ili je neko skinuo scenografiju sa predstave i sad glumci se kreću, niti, a pola teksta je nestalo, a onda oni idu kroz taj prostor i pokušavaju da glume život koji mi nije jasan, da. To bi bio dobar koment. A sad, pazi, kad si rekla glumci, Vladimir je glumac. Da, on je glumac, on je dramski glumac i on je plesni glumac, znači dve vrste posla radi, a u suštini to je negde slično i on puno s njom razmenjuje iskustvo vezano za pozorište i svoje razmišljanja o ulozi na kojoj radi i eto čak su došli do te ideje da ona napiše scenarij, to je monodramu na osnovu onog što je roman, znači po modelu jednog od junaka. A da li je ona svesna ili da li si se ti, da li je ona svesna da je on glumac i da on možda sa svakim svojim pismom njoj u stvari nije više Vladimir, da je on u stvari neko drugi, neki lik iz njegovih predstava i da on u stvari nju, da li je uvlači u neki drugi svet i da li to njoj pomaže ili odmaže, šta se tu dešava, ko je tu, da kažem, iskren ili su oba iskreni? Pa ja mislim da su oboje iskreni, samo što, da, postoji stalno to da svako od nas govori iz uloge u kojoj se iz pozicije u kojoj se nalazi i onda tako i njih dvoje. Ona se nalazi u situaciji, može da se to sad smatra neiskrenim, zašto se sad ona njemu javlja kada je otišla u svet, što se ali opet s druge strane ona se našla u situaciji koja je njoj nova i počinje, mislim bez obzira oni su se i ranije družili, ali vraća tu njihovu komunikaciju u žižu, a s druge strane on koristi to što se ona njemu javila da je drži u pažnji i onda u stvari oboje koriste to. Da, on je drži u pažnji, on malo tu i režira u stvari. On malo i režira. A ona koristi pa pravi scenarij. Tako je, da. U stvari piše roman. U stvari piše roman, da. Da, to je, u stvari, oni se tu kao trče. I stižu, zašto baš u Tivat, stiglo, ne žele, na primjer, stignu u Dubrovnik. I tamo je nešto, i to ovde je nešto. Čemu je, da li je to kupanje na Bjelovima pobedilo ili je pobedilo praćanje Purgatoriju. Što jeste jako važna stvar koja nije uopšte zanemariva, jer jedna od stvari koje su meni jesu kao prva asocijacija na Tivat, jedna od asocijacija jeste i Purgatorijum, definitivno. Dobro, i znaš šta, govoriš o mađarskom građanskom sistemu, govoriš o našem građanskom sistemu i govoriš o tom zašto se baš to sve dešava. Zašto je ona otišla u Mađarsku? Da li je ona otišla slučajno u Mađarsku ili je imala nameru da ode u Mađarsku, da tu nešto... Nama deluje da je to slučajno, ali naravno da nije slučajno, zato što sve to u stvari... Na neki način sve to u stvari izrežirano, kao i sve u životu što se dešava, deluje nam sve slučajno, u stvari je... Mi vučemo konce, ako želimo. Da, ili mi, ili neko sa strane, ali u svakom slučaju u stvari jesu negde postavljene, ali s druge strane ona se nalazi u Budimpešti i tu ima priliku da posmatra tamošnji svet, zato što je neko ko je sa strane, pa malo ima više slobode da bi gledala to što nije njena prirodna sredina, nije njeno prirodno stanište. Poredi, pošto ona tu opisuje malo i istoriju porodice koju poznaje tamo, mi imamo malo i paralelu toga kakva je jedna porodica iz Beograda, kakva je jedna porodica iz Mađarske. Da, Budimpešta. Da, iz Budimpešte. A slušaj, oni pišu pisma, u stvari šalju e-mail, tap, leti, to je zanimljivo, nema nikakvih onih emotion, onoga, ništa nema, to je u stvari u suštini klasično pismo. Ti si pokušala, ti si e-mail spustila na poštu, ali šaljemo ga malo drugačije. Da li je to namera, da li je to u stvari, da li te razne sličice koje dolaze uz pisma, da li one nas, da tako kažem, ubogalje nam jezik, jer time nešto uradimo ili
one, neću da kažem tebi su bile nepotrebne, ovde zaista jesu. Pa svesno nisu stavljeni, svesno nisu upotrebljeni ni emotikoni, niti bilo koje, ni žargon se ne upotrebljava, ni skraćenih reči, nema niče. Da, ni skraćenih reči, niti puno engleskih izraza koji su tipični za elektronsku prepisku. To ne postoji. Pismo liči na ono klasično, samo što je poslato na taj novi, moderni, savremeni način. Pa namerno zato što sam želela da pokažem kako je i dalje moguća taj lepi način komunikacije među ljudima i kako treba ceniti jezik, zato što jezik jeste jedan od segmenata te naše lične karte pred svetom i moramo ga čuvati kao što želimo da čuvamo građevine koje imamo iz prošlosti, treba da čuvamo i jezik i tužno je da ga osiromašujemo više nego što moramo da ga osiromašujemo. Da ga slikarski dopunjujemo. Da, ili da ga slikarski dopunjujemo, da. To je jedan put, ja sam to imao utisak, ti svi vozovi i mailovi ili sve to živo, za mene je to delovalo u stvari kao i neki brodovi i neka putovanja i delovalo je, nekad sam putovao brodovima, pa je to delovalo, ligeš tu, pa ležiš, pa putuje to danima, ligeš. Kakav ti utisak imaš o tim putovanjima, o tome šta to čini, šta su oni dobili time? Šta je konkretno, šta je dobila Ljudmila time i šta je dobio Vladimir? Šta znači taj njihov spoj koji se dešava opet na jednom mestu na Mediteranu? Da li je Mediteran ono što si rekla jedna velika radost? Pa da, meni je osnovno slika Mediterana za ljude koji su sa kopna, jeste slika kao prava pozornica i onaj starinski način, antičko pravo mesto za filozofiju, za razmišljanje. Naravno da je to romantična slika koja nije realna, ali je jako važno da je se držimo zato što treba poštovati stvari koje jesu za poštovanje. A uopšte putovanje jeste stvar iz koje možemo mnogo da izvučemo, zato što iskustvo toga šta znači bilo koliko imali prilike da putujemo, ali znači sve nam to obogaćuje sliku sveta u celini. I njima jeste obogatilo. Pa njima je obogato, ona je napisala roman. Da li znaš kad će da izađe njen roman? Ne znam. Ljudmili? Da, kad će on da izađe? Pa ne znam kad će da izađe, ali nije ni važno. Bitno je da smo mi saznali šta je ona htela da nam napiše, šta ona htela da kaže romanom. I ja kažem uvek, znači mi ne saznajemo konačnu verziju tog romana, nego saznajemo šta je ono što ona želi i gleda na stvari u tom trenutku. Kako ona razmišljala i o svim tim junacima i o situacijama u kojima se oni nalaze, a s druge strane definitivno je se obogatimo putovanjem, pa makar otišli u neke sredine koje nam možda ne zvuče egzotično, ali koje su nam dale mnogo... Promenimo samo, saznamo neke stvari potpuno drugačije. Da. Dobro, a mene sad zanima, to je pitanje, znaš, kao kada ja slikam, ja sam strašno zadovoljan kad slikam. Molim te mi, kaži kako si se osjećala dok si pisala? To je neverovatno iskustvo pozitivno i zato ja i kažem da je knjiga išla, da je iskrena, zato što jeste... I gradila je knjiga tebe. Da. Trka je bila, ili je... Pa, ne, naravno, mislim, ja kažem i kad pročitaš knjigu, izmenite dobru knjigu, a kamoli kada pišeš knjigu iza koje možeš da stojiš, sad ne mogu da kažem da je dobra, ali knjiga iza koje stojiš i koju si pisao iskreno i koja je, prosto su se lepo gradili svi junaci, situacije u kojima su se nalazili takođe su išle spontano, išle su prirodnim putem, prosto se cela knjiga formirala na jako lep način i meni je stvarno pisanje te knjige bilo baš lepo iskustvo. Tako da očekujem da bi moglo onom ko čita da bude zanimljivo. Aha, i da možda iščekuje kao sad nešto drugo, a ti si samo zatvorila i
odražila. Da, i dala je. Pa da, kao što sam rekla ovde, vanzemaljski, mislila sam knjiga postaje univerzalna za ceo svet. A knjiga počinje živi neki svoj život, potpuno, da. I svaki čovjek koji pročita, Kao na dodaće nešto. Kao na kraju krajeva slika kada ode u tuđu kuću ili u drugi prostor, ona postaje nešto drugo bez obzira što si ti završio. Ne, potpuno, slažem se. I znači knjiga daje mogućnost ljudima da napišu neku svoju knjigu u sebi. Da. I pre svega stvore svoje slike u odnosu na ono što, jer ja kažem uvek, slika jeste osnova kao slika kao priča, jeste osnova i književnosti i slikarstva. Tako da je to je sve povezano i to jeste deo pozornice snova. Da, jeste. Eto, da. Pa eto, ja bih se, onako, bilo mi je veliko zadovoljstvo priča s tobom. Moram vama da kažem, znači, znam je ceo život i jako sam ponosan. Ponosan sam jer je deo moje pozornice snova i deo je cele ove pozornice divnih snova koje nas okružuju. Hvala. Hvala vam što ste došli. Hvala. Pa bilo je lijepo, zanimljivo, mozaično. Puno informacija je bilo u filmu i predstavljena je knjiga na jedan intrigantan način. Autorka izgleda zanimljiva osoba i tako. Odlično, bilo baš lijepo. Bila je lijepa atmosfera, nekako sam razgovor je tekao onako lagano da publici je moglo biti jasno sve ono o čemu su pričali, o čemu je pisala gospođa u knjizi. Dopalo mi se, zato malo sam iznenađen da sam to ovde naišao na to. To je to. Fantastično. Zbog toga što smo danas vidjeli jednog dobrog pisa, koga ja onako ruku na srce nisam baš prije poznavao, i isto tako Zoran Ivegović je fantastično izvodio. Vidi mi se da je upoznat sa materijom i sa knjigom i sa svim tim. Malo mi je otvorio vidike, kako da kažem. Eto. Film odličan film. I mislim da je ovakva prezentacija uopšte pisaca na najbolji mogući način da stvarno sebi stvoriš sliku i o pisu i o knjizi njegove. Mislim da je ovo najbolji način. Prvi put ovo vidimo.